Recite još, ovo je 500 godina stara. 500 godina stara. Vidite kako i nekad moj nečak je radio u Splitu, kako se kaže, konzervatoriji. I vidite, to je kuća bila. Da. A na ovom placu se digla ova kuća. Aha. Vidite. A čije su ove slike? Moje isto. To su vaše? Volim sve tehnike. Aha. Nemam sad da bi neku, ali najdraža mi je akvarel. Aha. Ali akvarele treba jako, niko da ti ne prekida, a nema ono, mama daj ili do... Jer onda više nije ona ako je ne završimo. Da. A ulje i sve ovo drugo na platno, tu imaš godinama. A ovo su monotipije. Ovo su monotipije, recimo sad ako ja tu nešto vidim, otisak, jel? Onda još malo dodam nešto i ono postane slika. Evo vidite, ovaj akvarel imam kad se on rodio. Ovaj akvarel vezan za njega. Jer je bilo sramota da ja slikam, a da mi svekrva pere pelenu. A on plače. Ja sam, to samo ja znam koliko ova slika vredi. On to ne može ni znat, možda nije ni čuo nikada. Ne pričam bez veze, jer ta slika vidiš gdje stoji. Prema tome ne izmišlja. Da, na centralnom. Ne izmišlja bez veze. Nego sam tela, slušaj ti